Ekonomska škola Pirot u konzorcijumu sa Mlekarskom školom dr. Obren Pejić dobila je akreditaciju u okviru Erasmus programa u oblasti obrazovanja odraslih, stručnog obrazovanja i obuka i opšteg obrazovanja. 20 učenika ove dve pirotske škole u pratnji 6 profesora će svake godine u narednih 5 godina boraviti u nekoj od evropskih zemalja. Cilj je da se putem celoživotnog učenja podrži obrazovni, profesionalni i lični razvoj pojedinca u oblasti obrazovanja i obuka. Učenici sa svojim profesorima su 15 dana u nekoj zemlji, odnosno u nekom gradu zemlje Evropske unije i meni je bilo izuzetno drago kad sam dobio taj nazovi katalog, odnosno mesta gde možemo da vodimo učenike. Šta da kažem, Barcelona, Valencija, Pariz, Milano, Bolonja, Budimpešta, Tina, Dublin, Berlin i tako dalje. Znači, moćemo da biramo. E sad, tu postoji jedna preporuka da prve godine se krene sa nekom zemljom, odnosno ustanovom, organizacijom, školom, koja je srodnija našim školama i gde je zemlja koja je bliža našoj zemlji, zbog snog snalaženja. A onda je preporuka da narednih godina idemo što dalje, što dublje, što složenije. Drugi deo priče je 5 profesora, stručnih saradnika iz obe škole, idu nezavisno od ove prve grupe u neku stručnu posetu, opet u neku zemlju Evropske unije. Najpre, znači, govore se o dva tipa projekata. To je, znači, prvo učenička projekta i učeničke mobilnosti, gde će učenici kao i do sada obavljati stručnu praksu u zemljama Evropske unije. Ne treba govoriti koliko to znači samoj deci ka njihovim razvijenju preduzetničkih veština, njihovom ohrabrivanju i snalaženju, baš o tim najveći problem kod nas su jezičke barijere, strah od jezičke barijere i to prevazilaženje. Najbolje se prevazilazi, jel tako, suočavanje sa takvim problemima i snalaženjem. A da ne govorimo na kraju kako tu je i za decu i povoljno materijalna zarada. I nastavnici će imati priliku da vide kako se radi, da upoznaju obrazovanje, smernice u obrazovanju u drugim zemljama. Mi kroz projekat koji već učestvujemo sa Poljoprivrednim fakultetom vidimo bukvalno velike razlike između istoka i zapada. Saradnja između Ekonomske i Mlekarske škole je dugogodišnja i veoma dobra, ocenjuju direktori. Već nas prepoznaju neke škole, organizacije, udruženje iz Evropske unije. Mi smo dobili poziv već pre neki dan u ponedeljak, mislim da je bio, da li hoćemo da budemo pridruženi članovi jednog projekta Erasmus. Mi smo prihvatili i već jesmo toga, deo tog projekta, i već imamo radne nedelje obuku na engleskom jeziku, 15 profesora iz moje škole, ne znam koliko iz druge, tako da za decu, za školu, za grad, puno benefita. U bliskosti dve škole koji dugi niz godina unazad sarađujemo zajedno, počev od raznih manifestacija, zatim dana škole, pa na kraju realizacije praktične nastave gde su njihovi učenici iz ustajstva kod našem domu učenika u kuhinji radili svoj deo praktične nastave. Ali samo po sebi sve životne iskustvo kazuje, s obzirom da mi se bavimo preradom hrane, oni imaju područje rada u ugostiteljstvu gde je ta prerada hrane, da kažemo, neka osnova, i tako da samo po sebi po nekom defaultu je i krenula sama ta saradnja. Ekonomska škola koja je dobila akreditaciju za sprovođenje programa jedina je u Pirotskom okrugu i jedna od tri škole u Južnoj Srbiji koja je vlasnik akreditacije. Ekonomska škola je dobila akreditaciju na osnovu parametara gde su uključeni relevantnost, odnosno zastupljenost profila, dosadašnje iskustvo, važna ciljna grupa, broj učenika koji pohađa školu, ali i kapaciteti za realizaciju programa.